Da, pored mene je Zed, ovo je emisija Šumski sport. Tak. Danas ćete videti kako je trku između zeca i kornjača, koja je se upravo završila. Pa, zeče, da li možete da nam odgovorite na neka pitanja? Mogu, zeče, mogu, sumaka. Pa, da. Možete nam nešto više reći o današnjoj trci? Pa, mislila sam da će biti ovako. Nisam mnogo trčala, zato što ipak to je konjača i mala je. Ja sam stara, ali ipak sam brz, mislim. Tako sam mislila, htjela sam malo da se odmorim, znaš, već ono, duga je to staza i zaspala sam, ne znam što mi je bilo, oči su se počele zatvaraju. Taj mali me preskočio kao stopa, mislila sam da je to za mene samo luk i voda, ali pogrešio sam, potpuno sam pogrešio. Pa, kako ste se pripremali za današnju trku? Nisam se neće pripremao, nisam ništa, samo sam onako malo trčkarao naokolo, ali nije bilo dovoljno ništa, nije bilo dovoljno ništa. Kako ste se osjećali posle ove trke? Ti moram misliš kako se će, ja osjećam posle ove trke, pa ti misliš da je ovo lako? Protivnika, i to će da se tu sećaju. Samo to.